slučaj Banjska pokazuje da je moralo da bude specijalna jedinica ovde. Samo vi zamislite šta bi se desilo ovde kad ne bi bila specijalna policija. Kad ne bi bilo specijalne policije, bilo bi rata. Vi nemate rat na severnom delu Kosova zbog toga što pre godinu dana specijalna policija ovde je pobedila nad terorističkom grupom Milana Radojičića. Mi ne uživamo kad vidimo policiju specijalne jedinice po ulicama. Ali specijalne jedinice su tu da se ne bi dešlo nešto što je najlošije, a to je ubistvo ili policajaca ili građana. Kad bude potpuna sigurnost na Kosovu, a težimo tome i idemo ka tom cilju, verovatno neće biti više potrebe za ove specijalne jedinice. Ali morate još nešto da znate. Tokom 2 godine Srbija je naredila srpsku vojsku da dolazi na granicu Kosova 4 puta. 4 puta je dolazila srpska vojska na granici Kosova. Pa naravno onda da imate specijalne jedinice. Ja nisam policajac, ali ja volim policajce. Volim policajce Republike Kosova koji imaju i lični i profesionalni integritet. Za razliku od srpske policije, naša policija je izvršila sve treninge u demokratskom zapadu. I ova je profesionalna policija. Sad, ništa nije savršeno, ali kogod bude imao primedbe, postoji policijski inspektorijat. Ali treba da gledate i statistike, ne samo razne slučajeve gde ima, moram da kažem, i puno dezinformacija. Svakog meseca u Srbiji građani Srbije ustanu time sa glavnim vestima da počinje Oluja, Bljesak, počinje progon Srba i tako dalje. To znači šta oni žele. To se neće dogoditi. Mi smo ovde za sigurnost.